Danas je najslavniji dan u istoriji moderne Evrope, dan kada je pobeđeno najveće zlo 20. veka, fašizam. Zato je dan pobjede nad fašizmom i dan kada su stvoreni temelji moderne i ujedinjene Evrope. Antifašizam je ugrađen u taj temelj, naveo Omerović u pisanoj izjavi Blicu. Prema njegovim rečima, tada je Srbija bila deo antihitlerovske koalicije i jedna od pobednica nad fašizmom. Danas smo kandidati da postanemo deo evropske porodice. Međutim, teško da nas iko tamo razume, jer se Srbija odriče svog jedinog i stvarnog antifašističkog pokreta. Srbija se danas stidi dela svoje istorije koja je oslobodilačka, evropska i antifašistička, kazao je Omerović. Kako je istakao, stiditi se tog doprinosa u borbi protiv fašizma isto je što i stiditi se i žrtava koje su pale na tom antifašističkom i evropskom putu. Evropa, čiji punopravni član Srbije želi da postane, ne stidi se niti žrtava, niti spomenika koji im je podigla, rekao je Omerović i dodao da se u Evropi od grobova zločinaca i onih koji su služili fašizmu ne pokušavaju napraviti mesta hodočašća, već su oni sakriveni da se ne bi povampirili i napravili novo zlo. Nigde u Evropi se ne rehabilituju oni koji su bili fašisti ili su im služili, samo u Srbiji, kazuje Omerović. Prema njegovim rečima, dan pobjede nad fašizmom je i poslednja i najjača prepreka pokušajima oživljavanja tog zla Drugog svjetskog rata. Zbog toga danas moramo da se setimo ko je od prvog dana bio na pravoj, a ko na pogrešnoj strani istorije, zaključio Omerović za Blic.